Dobro jutro, dobro jutro. Evo me ovdje sa Nadom koja vodi veliku borbu, veliku bitku sa cickama, kucama. Treba to sve nahraniti, treba to sve postići. Već je rano nahranjeno sve. Znači išla si tamo, sve sredila si. Već 6 sati sam otišla i sve sam i nahranila. A sada idem, imam mnogo obaveza u gradu i onda treba nabaviti hranu, da, treba nabaviti sve. Hranu, sve. Pripremiti. Ima još dosta da se nahrani i onda ja sada skrećem. Ja i Dejan angažovano radimo zajedničkim snagama i uporno, sve odgovorno, znači puno imamo maca i sve to treba stići, a ja sada sam pošla za hranu. A deki raznosi i tako da se delimo. Jedno ide ne za hranu, drugo raznosi vodu, sve živo. Znači to je sve u tandemu, veliki rad, sve, veliki je tu posao. I velika odgovornost. To je, mnogo mislim, ljubavi, mnogo pažnje. Mi radimo sa jakom odgovornošću, mislim, i molimo sve dobre ljude da i oni tako pristupe tom radu, da bi te životinje spasili od gladi na neki način, da bi imali sreću da nam Bog da zdravlje i deci našoj. A molimo i dobre ljude, bilo koliko, da nam pomognu, jer maksimalno sve više i više se životinja povećava, bacaju i dolaze i onda mi se borimo maksimalno, malte ne odvajamo svojih usta za njih, a onda bi želeli ako može neko da nam se pristupi, a neku vrlo malu pomoć, mnogo bi nam značilo. To ćemo planirati, to planiramo negdje u aprilu, ne, za, dana, za nekih ja, mjesec prođe, dana ćemo da vidimo da, grejanja, da zatražimo javno neku pomoć, jer mi sada odvajamo ono bukvalno svojih sredstava. Jer ne možemo, mnogo je sad hladno i struja se plaće, velike su obaveze, pa tako da onda negdje od aprila da dobri ljudi koji vole životinje za dobrobit njenu i za zdravlje, da se pridruže nama bilo koliko u pomoći za hranu i bilo finansijski za vitamine, za lečenje, razno za lečenje i tako. Da, ima za tu dosta stvari. Da, sve da to se košta. Masa, nešto koliko smo sada uspjeli da sterilišemo. Evo je jedna ovdje sad koja se oporavlja, vidite, ona se oporavlja, ova crno-bela, ona je super. I tako da, da eto, sve to ide svojim tokom, vidim, sve ide polako, ali sigurno. Naravno, naravno. Mi ćemo biti i dalje tu u kontaktu sa vama, meni je drago da pratite ovaj kanal Dejan Čupa Art. Širite ovu priču, molim vas, Dejan Čupa Art, subscribeujte, lajkujte. Bitno je da dosta ljudi, mnogo ljudi ovo vidi, čuje, da se ova priča proširi. Javljaju se već ljudi iz bivše Jugoslavije, čak iz Nemačke, iz Belgije, iz Francuske. Imamo razne pozive, ljudi nas podržavaju. I nama je jako, jako drago zbog toga. Šta da vam kažem, i dalje ovo pratite. Mi radimo, mi ćemo raditi, ulagati tu veliku energiju i nadamo se sve najboljem. Ide sad i lepo vreme, da budem iskren, ali maca dosta. Evo, jutros mi je došla, možete i vidjeti, jedan veliki crni panter sam ga nazvao, jedan prelep mačak je došao, jedno ga tamo ostavio da jede. Čak smo mu mi i Nada mu je servirala bukvalno švedski sto, jer mi ne možemo da ne damo, mi bukvalno volimo ono sve što ima, da li to i salama, traže, i pašteta, traže, i granule, granule su poskupele, tako je, 260 dinara je kilogram granula, ali mi to delimo, kažem vam, nesebično. Sve činimo da ta divna stvorenja usrećimo toliko koliko možemo. Njima mnogo znači svaka pomoć, a i nama će značiti. Za sada bitno nam je da se ova priča širi polovinom aprila. Rekao sam, ne da krajem aprila, polovinom, malo ćemo jače neke stvari pojačati ovdje. Medijski, hranjenje i to, i zatražit ćemo javno i pomoć i tako dalje. Pa ćemo vidjeti dalje kako se ovo sve odvija, nadamo se dobrom, najboljem. I ostaje mi samo da vas pozdravimo, ja i Nada, da vas pozdravimo i da vam se zahvalimo za svu podršku koju nam pružate, i to je to. Veliki pozdrav svima, pozdrav svima,
vama od srca i još jedno veliko hvala. Vidimo se, čujemo se. Nadamo se da ćete nam izaći u susret, makar koliko toliko bi nam značila. Svaka pomoć bi nam dobro došla. Da, a mi ćemo servirati, ja ne mogu sve da snimam, ali ćemo praviti te video. Da, ja dole na staroj autobuskoj stanci mnogo ima mnogo. Ima i pet, leži u parku, to moramo sve ići. Da, mi ćemo ići da obiđemo, mi ćemo širiti ovu priču, radit ću te videe da se vide, jer mi ne možemo sve da prikažemo, ali trudit ćemo se da što više tih cicki i kuca prikažemo, da vi vidite kako to ide i koji je to posao. Mi ćemo obilaze grada krenuti sad jedan dan i znači da ćemo to sve početi da hranimo intenzivno. Da, da, da. Ali ćemo to prikazati intenzivno polovinom aprila, kada ćemo preduzeti neke korake radi konkretne pomoći svemu ovome, celom ovom radu. Toliko, pozdrav, znači Dejan Čupa Art, pozdrav od mene i od Nade, velikog humanitarca, velikog borca, toliko, zdravo i ostavite mi sve ono kako treba, najbolje, cool. Vidimo se, čao, čao i zdravo, zdravo.